Poznato je gospodine Coliću da lokalna samouprava veliku pažnju posvećuje ne samo deci već i mladima i u toku je izrada lokalnog akcijnog plana za mlade, jedan vrlo važan dokument, jedna strategija. Pa evo da čujemo u kojoj fazi izrada i šta nam podrazumeva. Tako je, pa obzirom na to da je stara strategija, lokalna strategija za mlade istekla, obzirom na to da smo čekali da se nova nacionalna strategija za mlade usvoji, da krene sa svojom implementacijom, došlo je vreme i da grad Pirot usvoji svoju novu lokalnu strategiju za mlade ili lokalni akcijni plan, kako je popularno zovu za naredni period. Oformljena je radna grupa. Prvo da kažem da je sve to krenulo na inicijativu Nacionalne asocijacije Kancelarija za mlade i stalne konferencije opština i gradova, koje vode taj proces u nekoliko opština širom Srbije, tu i grad Pirot. Mi smo oformili radnu grupu koja je već jedan sastanak imala. Juče smo imali drugi sastanak oko toga. Prikupljamo podatke vezane za desk analizu, za onaj uvodni deo o gradu, o trenutnoj situaciji u raznim oblastima. Ono što ćemo sada da radimo jeste da konsultujemo mlade ljude koje su njihove prioritetne oblasti. Biće znači sprovedene razne fokus grupe i ankete u školama. Radit ćemo takođe razgovor, intervjue sa predstavnicima ustanova čiji rad i nadležnost imaju dodir sa mladim ljudima. Radit ćemo jedan deo javne rasprave i vi novinari ćete naravno biti pozvani da date svoj sud o tome da li je to zaista, da li su te oblasti prioritetne koje ćemo označiti. I na kraju, nakon jednog drafta te strategije koja treba da se rodi u septembru, oktobru, mi ćemo pokušati i da neke aktivnosti već budžetiramo za sledeću godinu, da ćemo taj predlog gradskoj skupštini, odnosno gradskoj upravi, i zaista se nadam da će za neki duži period nekoliko ciljeva biti sagledano. Da vas podsjetim da smo u prošloj strategiji za mlade imali slobodno vreme mladih, zdravlje mladih, sada ćemo ubaciti, siguran sam, zapošljavanje mladih, zato što grad Pirot već ima neke mere koje idu u pravcu ostvarenja tih ciljeva i naravno radit ćemo na tome da mnogo toga novog donesemo. To će biti jedan okvirni dokument na osnovu kojeg će, nadam se, biti raspisivani konkursi za nevladine organizacije koje se bave mladima, za sve one koji mogu da pomognu, i sa druge strane bit će osnov za svaku aktivnost koja se radi za mlade ljude u ovom gradu. Da li to znači da je ovo jedan važan dokument koji ima i koji predstavlja osnovu za dalje aktivnosti koje se samo nadograđuje i da nije oročen nekim vremenom? Svakako, pa mi ćemo ga oročiti, ja se nadam da će biti duže od 5 godina koliko je trajao ovaj prethodni. I sama nacionalna strategija je oročena sad drugi put na 10 godina do 2025. Da, to će biti osnova za svaki dalji rad u omladinskom sektoru na lokalnom nivou. Da vas podsjetim, znači mi imamo zakon o mladima u čijoj radnoj grupi za izradu sam učestvovao, imamo nacionalnu strategiju za mlade, imamo nacionalni plan za realizaciju te strategije, sada idemo na lokalni nivo, pa se nadam najboljem. Grad Pirot je ne samo što je nosilac titule Mlad grad za 2013. godinu, već su se razna priznanja davala gradu kao neko ko vrši napore za unapređivanje omladinske politike, i nadam se da sa tog koloseka zaista nećemo odstupiti. Ovaj dokument bi trebao da nam da vetar u leđa.